U samostalnom sindikatu javno-komunalnog preduzeća Gradska groblja ističu da je dobar znak isplata dela zarada koje se duguju, ali da je potrebno da se na računima zaposlenih nađe još novca. Predsednik štrajkačkog odbora Saša Novaković kaže da je gradonačelnik radnicima obećao 11 miliona dinara. Imamo obećanje od gradonačelnika da će da nam 11,5 miliona uplati sredstva za prelaz izraženih tiza. Prvom trenutku nije ni to sve, mi duguje 5,5 plata, nam se duguje, to bi bilo prilike 1,5 plata i overne knjižice. Od toga je ispoštovano eto otprilike 30%, mi smo dobili pola plate augustovske, ispod augusti 36% septembra, što mislim da je, nije po dogovoru, ali ipak je neki pomak, moram da kažem da je to neki pomak za razliku što pre nisu nas ni pozvali. Očekujemo da nas pozove, da nam kaže dinamiku u restu i očekujemo da do tih 11 miliona koji on obećao, to je spoštno da bi mi imali bar još jednu zaradu i posle toga da dogovorimo dinamiku plaće. U poslovodstvu navode da već mesecima intenzivno rade na prevazilaženju veoma teške finansijske situacije u kojoj se gradska groblja nalaze od 2013. godine. Vršilac dužnosti direktora Jovan Rvović ističe da su mnoga dugovanja sanirana uz pomoć lokalne uprave, a da će i dug za plate zaposlenih uskoro biti značajno smanjen. On je rekao i da će knjižice do sutra biti overene. Osnivač je maksimalno izašao u susret ovom komunalnom preduzeću. Radi se o stvarima koje su za ostatak iz nekog prethodnog perioda, odnosno gubitak koji je bio 2013. godine od 70 miliona i to nije jednostavno nadomestiti. Maksimum u tom smislu da vodi računa o ovoj javno-komunalnoj delatnosti. Uprkos činjenici da se nalaze u štrajku upozorenja, radnici su odlučili da naredna dva dana maksimalno izađu u susret građanima kako bi zadušnice protekle bez problema. Nakon vikenda, ukoliko im zahtevi ne budu ispunjeni, sledi nastavak štrajka, a ako se do tada ne pronađe rešenje, za 19. februar zakazana je i generalna obustava rada.